são teóricas. Ané. Jaža! Jel može od socijalne pomoći da se živi? Ne može. Pa kako kažete dobro živite? Jerem karton! Ona jedino kada prdi, ubode tačan ton. Sve drugo, svaki njen ton ispravan ne postoji. Konju jedan, bitango jedna. Ja razumem i godine, i pubertet, ali te nađe baš kumicu. Mislim, ja da sam tela da budem kurva, Marijana, kurva, hoću da kažem kurva, mogla sam, a ne ovde da čamim u ovom čume. Cica mata, dobro, cica mata, šapuću cica mata, tako me momci zovu kad me vide. Ej! Pašla sam noga, ne znam koliko para ima, da ne radim ništa, samo da uživam. Žena na drugim, samo inac ću da pravim. Noge, na noga, a kad bi imala jedno 3000 eura, ja bi možda dobila stan i na špijunku, ali ja ne tražim stan, brate, zlatke, na špijunku. Ne da me ne pišu pičku, evo došli da mi zeću struju, odakle? Ti propadaš jer se opijaš, ti propadaš jer se drogiraš.